Poštovani prijatelji, evo sada malo da se podsjetimo kako je to bilo na odmoru u Grčkoj i kako sam se ja proveo, koliko sam zadovoljan i šta se sve moglo vidjeti tamo. Znači, mi smo išli porodično, bilo nas je petoro, aranžman je bio kupljen preko interneta u Srbiji, sve što se toga tiče, sve je bilo zaista, ajde da kažemo, dobro organizovano. Ali bilo je tu neke stvari koje se meni nisu baš nešto previše svidele, mislim počevši od onog aerodroma Nikola Tesla i čekiranja za taj let, gde je bilo malo bespotrebno čekanje i neke gužve, ali to je izgleda tako na Balkanu, nažalost, jer u Americi kad se čeka da se čekira čovek, čekaš jedan red, pa koji šalter bude prvi slobodan, tu ideš, a ovako je bilo malo neorganizovano, ali sve o svemu nije loše. Došli smo u hotel koji je dosta onako na dobroj lokaciji, to je hotel Radisson, nalazi se na ostrvu Skiatosu. Hotel je jako blizu, u stvari ispred hotela se nalazi veoma blizu jedna lepa plažica, nije velika, nije ona prazna kao što su neki komentarisali u prethodnom videu kad sam ja to postavio, ta plaža je, ljudi su ovde malo lenji, mi smo odlazili na plažu ujutru oko 9:30, kad sam ja snimao tu neke snimke ranije da pokažem gde smo mi voleli da se ispod jedne hladovine smestimo sa peškirima. Ležaljke, dve ležaljke i suncobran su $15. Sve to nije tako strašno. Problem je što taj suncobran vas ne štiti baš nešto puno i ne daje vam baš tako neku veliku hladovinu, pa onda smo se više mi odlučili da idemo ispred tog drveta gde je bila zaista fenomenalna hladovina i tu je moglo da se ostane po 5-6 sati bez problema na plaži. A ovako ispod suncobrana možda jedno 2-3 sata i onda mora da se beži nazad u sobu. Ali sve o svemu, evo, mi smo tu proveli 10 dana i sad ćemo malo da se prošetamo kroz taj sam grad Skiatos koji je vrlo interesantan. Interesantan je za sve mlađe ljude i za ljude koji žele malo da se eto prošetaju, da vide nešto i da jednostavno živaju u tim letnjim mesecima. Sam grad i sam hotel gde smo mi odseli je malo više onako, da kažem, dosadan. Mislim, nema nikakvih dešavanja. Ima tu zaista i lep restoran i bazen i sve to super, međutim, nema nikakve zanimacije. I ono što je čudno bilo, mislim, uveče je vreme večere, uglavnom, oni koji su imali uplaćen pansion su večerali, koji nisu jeli su ona a la carte, ali je mali broj ljudi tu sedeo. Najvjerovatnije zbog toga što nije bilo nešto toliko, da kažeš, da imaš neku zanimaciju, bilo šta. Dobra strana svega je što je tu organizovan jedan prevoz do samog grada Skiatosa, znači imate varijantu da čekate autobus koji je veoma često išao, ali do autobusa je trebalo pešačiti jedno 15 minuta, a sa same plaže je veoma često išao i ovaj mali brodić, ovaj mali čamčić, ne znam kako bi ga nazvao, gde je cena karte 4 evra u jednom pravcu. I zaista se stigne za 20 minuta do samog grada, do samog centra grada, koji je zaista prelep i koji pruža zadovoljstvo da se čovjek tu šeta i da ima vrlo aktivan provod. Jako puno mladih ljudi je bilo u gradu kad smo mi došli i evo pogledajte kako to se sad izgleda. Znači, brodić saobraća svake pola sata. Zadnji je u 20, u skoro 10 uveče kad se vraća iz grada, tako da ukoliko biste to propustili, to bi bilo jako, jako loše. Evo, ovo je već sam grad Skiatos, došli smo brodom za 20 minuta i krenuli malo u šetnju. Lepo je šetati ili rano ujutru ili uveče kada zađe sunce, preko dana sunce zna da bude baš onako malo neprijatno i onda nije čudo što se vide puno ljudi ovde sedi u hladovini i uživa nekim hladnim napicima i uopšte uživaju. Moja preporuka svim mlađim ljudima koji žele zaista neki lep provod da se smeste u nekom apartmanu u samom gradu ili okolini, jer postoje ti brodski prevozi, mali čamčići koji vas vode od samog grada, od ove luke pa do različitih plaža. Najpoznatije su plaže Kukunaris i šta ja znam, ima ih tu 4-5 jako, jako atraktivnih i sve se to može vrlo lako doći sa ovim brodićima.
Ako voli gradski, ko voli gradski život i noćni život, to je definitivno ovaj grad koji je, kažem, pun kafića, restorana, gde je vrlo aktivno celu noć da se čovjek zaista lepo provede. Ko voli, ti mlađi, ovi stariji, oni definitivno će ostati negdje u nekom hotelu ili u nekom apartmanu, ali sve u svemu, sam odmor u Grčkoj može da bude vrlo interesantan i ne mora da bude mnogo ni skup. Meni je žao što smo bili tu samo 10 dana i žao mi je što sam se sad uopšte jednostavno vratio za Ameriku, jer taj posao koji je preostao da ja završim, ja ću to završiti za nedelju dana i eto, posle toga ću opet negde morati malo da se prošetam po Americi ili da malo proskitam da bi iskoristio ovo leto. Sledeće leto definitivno će morati da se provede u Srbiji i na Balkanu, vrlo verovatno već od juna pa sve do kraja septembra, jer i ove godine sam to maltene sebi mogu da obezbedim i treba da obezbedim, jer kad čovjek uđe u godine, nema potrebe više toliko ni da radi, niti da se muči, niti da zarađuje, da plaća račune, da plaća poreze, ne, dovoljno je bilo. Dovoljno je bilo, mnogi od vas su mi savjetovali, Dragane, vrati se u Srbiju, uživaćeš i tako dalje. Nemoj da kažem, svi su oni bili apsolutno u pravu. Ja sam za ovih 6 nedelja koliko sam proveo u Srbiji zaista uživao. Počevši od prvog dana kad sam došao, znači to je bilo prvo druženje sa mojim prijateljem Rick Finnom, koji je doveo neke Amerikance i koji su obilazili vinarije. Ja nisam neki baš veliki ljubitelj alkohola i pića, čak šta više ne bih smeo to ni da pijem zbog problema sa želucem, kiselinom i tako dalje, ali moralo je malo ipak da se obiđe, da se probaju ta neka super luksuzna i super dobra vina i vinarija kojih ima zaista jako puno u Srbiji. Znači, taj ceo odmor je meni ove nedelje, mislim ove godine, toliko brzo prošao, tih 6 nedelja, da je to prosto neverovatno. I neverovatno je kako brzo prolazi vreme, mislim, kada je nešto lepo. Plan je definitivno možda, može lako da se desi da još jedan put dođemo. Na jesen, septembar ili oktobar, novembar, vidjet ću sad kako se budem uklopio sa nekim obavezama, ali definitivno, jer život prolazi, a nema čemu da se čovjek više ni ništa kaže ni raduju, jer kad deca jedan put odu od kuće, svi oni žive daleko, nekako ja i žena osta smo sami u ovom Long Beachu, jeste on lep, jeste to lepo šetati se, i evo danas smo se zašli ovde, fenomenalna klima, fenomenalna klima. Mi smo tu na bukvalno 200 metara do najlepšeg dela Long Beacha, plaže, Šolem Vilidža, turističke atrakcije, da ljudi šetaju, dolazi jako veliki broj turista, jako se puno gradi. E, nažalost, ima i popriličan broj ovih beskućnika koji tu spavaju po ulici i koji jednostavno remete to sve. Ovde na blizu plaže, pokazat ću vam u nekom narednom videu, skoro 2, pa skoro 3 godine su gradili neki restoran koji je, ja sam se čudio bre kako ne mogu da završe. Ovde su u Americi napravili su liter 30 spratova za 2 godine, oni su 3 godine radili restoran koji ima samo prizemlje i sprat sa terasom. E sad, šta je tu bilo u pitanju, zašto to toliko dugo trajalo, nemam pojma, ali sve u svemu, sada je to završeno i zaista izgleda fantastično. I sve se to nalazi nejako blizu nas. Međutim, nažalost, tih ljudi, ti naših s kojima smo se mi družili, puno njih se odselilo, puno njih je zbog posla, zbog ovoga, zbog onoga, jednostavno, Amerika je takva, Amerika je zemlja u kojoj se menjaju, ne gradovi, nego države se menjaju. Čas i u Kaliforniji, čas i u Vašingtonu, čas i u Floridi, čas i u Čikagu, u Njujorku, šta god je, mislim, ti mladi ljudi u potrazi za poslom su prisiljeni da se sele, a mnogi zbog školovanja i šta ja znam, mislim, ima milion razloga. Ja nešto nisam baš neki ljubitelj tih selidbi i tih promjena i gradova i života, tako da meni čak i ovaj stres, taj sam odlazak u Srbiju na neki način bio stres, jel? Dođeš tamo, tamo se privikneš, vreme da se vraćaš nazad. Pa sad dođeš ovamo i opet razmišljaš kada ćeš ponovo da odeš ili u Srbiju ili ćeš da odeš da posetiš tu decu koja žive negde na nekoliko sati ili kolima ili avionom i mislim, malo više možda kukam na ovom videu, ali šta je tu je, to je život.
govorimo o mojim nekim iskustvima. I ono što je najgore što može da se desi, što čovjek shvati da život prolazi i da mnogi ljudi moje generacije odlaze. Ja sad kad sam bio u Srbiji, moja dva jako dobra druga su, nažalost, preminuli. Jedan je preminuo od problema koji je imao sa svojom decom i porodicom, a drugi je jednostavno bolest zahvatila. U stvari nije toliko ni bolest koliko je neka nebriga u Srbiji. Jer kažu da sad tamo kogod ode u bolnicu i ima neku operaciju, ima velike šanse da zakači tu neku bolničku bakteriju, ne znam nija šta, kako se to zove, ali koja je vrlo rezistentna i otporna na sve moguće antibiotike. I ako vam se to desi, velike šanse su da ćete i završiti u toj bolnici. To se desilo jednom ovom drugu koji je zaista jako dobar drug. Mi smo zajedno išli u školu i kasnije radili, družili se i radili privatno i svašta je bilo. E, nažalost, on je pre par meseci preminuo, a možda smo se čuli par nedelja pre toga. Tako da, stvarno čovjek ne zna više ni šta može da očekuje. Ovi stalno prete tim nekim ratovima, sa tim nekim sankcijama, recesijama, inflacijama. U Srbiji sam imao prilike da razgovaram i sa nekim ljudima. Poslije vam ja video da je taj Vuk Kandić, moj prijatelj koji u Americi se bavio nekretninama i kreditima, a sada čovjek radi to neko ulaganje u investiciono zlato. Pustit ću vam taj video koji je na engleskom, pa sad vi sami procenite koliko je to pametno ulagati u bilo šta u današnje vreme. U današnje vreme kada čovjek stvarno ne zna šta nosi dan, šta nosi noć. Uvek su bila takva vremena, samo što naš neki put ti loši, te loše strane su se dešavale negde daleko. A kad to nešto što je loše dođe u tvoje dvorište, onda to bude malo neprijatno i onda treba preživjeti. Nažalost, na Balkanu se dešavalo mnogo toga neprijatnog i mnogo tih loših stvari, pa valjda je to prošlo, valjda su oni sada prešli na neke druge teritorije, mada i dalje stalno prete sa tim. I Kosovo mi sukuba, mi već miše mi je muka od svega da čovjek izgubi volju više išta i da čita i da gleda i da prati i da se interesuje. Sve manje nekog edukativnog programa i na televiziji i na internetu, mada se može naći, može se naći. A šta god da čoveka zanima, on može da uzme taj program za Snapchat ili kako se zove, ne znam, nije više taj veštačka inteligencija, gde sa svako pitanje imate odgovor u istom trenutku i stvarno se pitan koliko će zanimanja u narednih 10 godina da nestane sa ove planete. Koliko će tih raznih radnih mesta jednostavno da se ugase. Evo, to je bilo kratko neko javljanje. Nešto sam i ja malo u lošem raspoloženju, pa nikako da mi dođe neka ideja o čemu bi pričao, ali evo, sve vas puno pozdravljam, pogledajte i dalje malo ove snimke sa Skijatosa, zaista prelepog grada u Grčkoj, gde sam ja evo već drugi put boravim, pre 10 godina prvi put, sada drugi put, umeđu vremenu smo bili na nekim drugim mestima, a u tom periodu mnogo godina sam išao u Crnu Goru, u Đenovićima, gde sam dugo, dugo imao kućicu. Ali sada smo u Kaliforniji, sada smo u Long Beachu i sve vas puno pozdravljam iz sunčanog Long Beacha.
vraćam, da, nema što da. Ne znam šta je ono tamo, isto neka sladoled. I ovo tamo neki sladoled ili... Mamá, ¿qué más es?